Sjeća jedne provale iz daleke 93. uljeto, kad smo eto to pokupili vizu, to je bilo u Beogradu, vizu i išli u Kanadu. I sad to ljeto bilo dok nisi krenuo vruće, koji svako ljeto vruće, a tamo u Beogradu zna biti vruće i prevruće. I dešavalo se na Tašmajdanu na bazenu, tamo mi je bilo blizo, pa odeš malo da se rasladiš dok ti odeš do Ade, nikad kraja tamo autobus, ti gotov si. I ta tamo odšli na Tašmajdan na bazenu ima neki raje, šta ti gledaš, hoće li se ko pojaviti, neće li ovo ono, malo slušaš šta raje rade, šta pričaju. I tu ti bila dva, tu baš blizu nas, bila dva Roma, ili kako smo im izvali, Cigani, nemam ništa protiv njih, ali sad pričam provalu, išu sa mnom i u razred i tako dalje, i njih dvojica, ne znam gdje se oni sreli u putu i šta li, totalno različit. Jedan apsolutno romantičan, drugi nije. I kaže jedan, njemu priča, kaže, joj, sinoć, znaš što je bilo, sreo jednu devojku, znaš, išao ja sa njom vamo, znaš kako fina, lijepa, ono, kaže sve meni, kako se ti zoveš, malo mi pričamo, i znaš, i tako znaš, priča sve najbolje o njoj, isto, ko da će sad knjigu izdat, znaš, a ga sluša, znaš, sve, čeka kad će završit, kaže on njemu, ziguli se. kad je on to rekao, ja sam se prevalio u bazen. I tako da nikad tu provalu neću zaboraviti, rekao, gdje njih dvojicu su putevi našli, apsolutno romantičan, a drugi nije. Ej, evo te neki provala iz života, eto samo to rekao, sad mi palo na pamet, morao sam ti ispričati. Ej, čao.